Draga braći i sestre, nema potrebe da idete u Grčku, Tursku, na Maldive ili kako bi rekao moj prijatelj na Kanarinska ostrva, gde su Kanarinci. Imamo predivne lokalitete kod nas. Volajte kako izgledaju Pivska jezera, volajte ovu lepotu. To nema nigde na svetu, volajte. I vi idete u Grčku, je, kakvi ste bre, blejači bre. Dođite ovde bre, vidite ovu lepotu, vidite. Gledaj tamo onaj most. Gledaj kakva čista voda. Ja. Nemo da sam čuo više da je neko išao u Grčku, tamo, Tursku. Biće po ušima, jasno. Znači, dolazite na ove naše lokalitete. Crno jezero. Pivsko jezero. A uskoro ćete vidjeti i druge lokalitete o kojima niste nikad čuli. A gde su vaši preci preplivavali, ronili, čuda radili. Gledajte ovo lepoto. Ovo što vam ja sad prikazujem nije ni 1% da uživo vidite. Znači, ni 1%. Dakle, ljudi, dolazite ovamo da vidite ovo lepoto. Nalazimo se na najvećem kanjonu u Evropi, u pitanju kanjon Tare. Ovaj kanjon je dubok 1500 metara. Jedini kanjon na svetu koji je dublji od kanjona Tare je kanjon Colorado u Americi. Za razliku od kanjona Colorado, koji se nalazi u pustinji, koji ima reku Colorado, jednu mutnu crvenu reku koja protiče na dnu kanjona, kanjon Tare je predivan kanjon u šumi. Reka Tara koja protiče na dnu kanjona je izuzetno čista, možete da pijete iz nje koliko je čista, tako da kada uporedimo kanjon Tare i kanjon Colorado, kanjon Tare je višestruko lepši, bogatiji, čistiji i uređeniji u prirodnom smislu. Međutim, na kanjon Colorado svake godine dođe preko 4 miliona ljudi, a na kanjon Tare dođe možda par stotina ili par hiljada ljudi. Sa malo rada i pameti ceo ovaj region kroz koji protiče reka Tara i ovaj kanjon Tare bi mogao da bude turističko blago od kojeg bi mogle tri države da žive, Srbija, Crna Gora i Bosna i Hercegovina. Ali eto, ljudi se bave nekim drugim stvarima, ali kad obnovimo Dušanovo carstvo, ovo će biti glavna turistička atrakcija na svetu, kanjon Tare. Evo nas na Crnom jezeru, pored Žabljaka, Nacionalni park Durmitor. Tamo iza nas se vidi najviši vrh Durmitora. Ovo je ono čuveno jezero koje je 9. marta uveče 1835. Krsto Stanko Janković sa svojom družinom prešao sa barkom pre nego što je zauzeo grad Žabljak. Jedan predivan lokalitet, jedan od najlepših na svetu, predivno jezero, odlično za kupanje. Evo iza nas može da se vidi predivna šuma, predivna priroda, sjajan istorijski lokalitet, da dođete iz više razloga, da učite srpsku istoriju, da uživate u Božjoj tvorevini, da se kupate, da napunite baterije fizički i duhovno i da idete u nove pobede.